Ne mogu da dočekam da pokažem koliko su fantastične. Još su vrele i šuriću se, ali ne želim. Bilo koja od njih, znači, mora da bude lagana kada se ispeče. Lepota života. Nikad niste vidjeli lepše kiflice. A niste utrošili ništa. Prijatno. Ala hrskano. Kiflice pravimo tako što u jednu posudu stavimo 30 grama svežeg ili 10 grama suvog kvasca, dodamo jednu kašiku kristal šećera i jednu punu kašičicu mekog brašna i sve zalijemo sa 200 ml tople vode. Pošto zalijemo, promešamo i ostavljamo 10 minuta da stoji kako bi nam se kvasac aktivirao. U posudu za mešanje stavimo 900 grama mekog brašna, birajte da li će biti tip 400 ili 500. Zatim dodajemo jednu punu kašiku soli. Pošto ću ja praviti sladne kiflice, dodala sam punu kašiku soli. Ukoliko ćete praviti slatke, možete da stavite 100 grama šećera i jednu kašičicu soli. Tako, sad ovo lepo promešamo. Brašnu zatim dodajemo aktivirani kvasac, 300 ml tople vode i 50 ml ulja. Sve ćemo to sad prvo umešati varjačom, a onda ćemo rukom umešati testo. Ako vam je jednostavnije da sve radite rukom, odmah vi radite. Mesimo sve dok potpuno ne pokupimo svo brašno iz posude, a onda kada pokupimo, prelijemo sa 20 ml ulja i nastavimo da mesimo. Mesimo sad sve dok ulje ne pokupi testo. Bravo ja! Nastavljamo da mesimo sad dok testo ne pokupi svo ulje. Slobodno možete ovako da ga gnjavite. Malo ovako kao zatvorimo, ne morate ništa posebno da se trudite. Okrenemo naopako, poravnamo ovako rukom i ostavljamo da stoji 30 minuta na toplom mestu. Ako ćete na hladnom, onda sat vremena, ali preporučujem na toplom. Za to vreme jedan margarin stavimo u zamrzivač. Nakon 30 minuta testo ćemo premesiti još jednom. Ukoliko nemate toplu prostoriju, testo možete da stavite na temperaturu nekih 35 stepeni uredno. Sada ćemo testo ovako zaokružiti, pa ćemo ga preliti sa malo ulja, par kapi samo od gore kako nam se ne bi sušilo i opet ćemo ostaviti 30 minuta. Nakon 30 minuta testo treba da vam izgleda ovako i sada ćemo ga izvaditi na radnu površinu. Ovdje na radnoj površini ćemo ga malo premesiti, a zatim ćemo ga podeliti na 3 dela. Svaki ovaj deo oblikovat ćemo u loptu, ali nemojte dugo da mesite kako testo ne bi ožilavilo pa da morate opet dugo da čekate da omekša. Brašno ćemo staviti samo ovako malo od gore, pošto ćemo ih ostaviti 5 minuta da odstoje. Izvadili smo margarin iz zamrzivača i ovako smo ga umotali. Sad ćemo prvo ovo testo ovako malo rukom raširiti, a zatim i klagijom. Testo razvučemo ovako otprilike, to je neki prečnik 30 cm i stavimo sa strane. Isto ćemo to ponoviti i sa preostala 2 testa. Poslednji deo testa razvučemo nešto malo više, a zatim na njega narendamo margarin. Narendate 100 grama mandarina. Nemojte rendati mandarine, rendajte margarine. Narendate 100 grama margarina na ovaj jedan deo. Ovo što vam padne okolo, pokupite. Od gore stavimo drugi deo testa. Malo ga ovako rukom razvučemo, pa od gore poklopimo. I sad ove ivice spojimo. Stisnemo obavezno rukom da se ovako zalepi. I opet narendamo 100 grama mandarina. Šalim se, margarina. I sad od gore treći deo. Istiskamo ivice i istiskamo sredinu. Postavimo sa malo brašna, pa okrenemo.
Opet rukom ovako malo istiskamo. A zatim oklagijom razvlačimo. Prvu sredinu. Pa ovako oklagijom svuda pomalo prema ivicama. Ovako razvlačimo da ovaj margarin ne isteramo ni na jednu stranu. Treba da nam ostane tu gde je. Postavimo malo brašnom, pa sad cijelo testo okrenemo. Kada razvučemo ovako jedan veliki krug, delimo ga na 18, 24 i 32 dela. Na koliko god delova želite. 32 komada. Možete da punite čime god želite, ja neću ničim, potrebne su mi prazne. Standardno, znači zamotavanje, malo raširite ove krajeve i uvijete u kiflicu. Evo ovako. I izgleda ovako predivno kao krosančić. I stavimo sa strane. Uzmemo veliki pleh od rerne i onda kiflice slažemo. Sad ćemo ove stavljati ovako između. Kada kiflice poslažemo, sve ih premažemo toplom vodom. Ostavljamo ih ovako da odstoje 30 minuta. Nakon 30 minuta, kada kifle odstoje, još jednom ih premažemo toplom vodom, a onda uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i kada se rerna zagreje, kifle nosimo da se peku. Na ove kifle idealno je posuti morsku so, zato što će se na vlažne zalepiti, a kasnije i otopiti. Ove predivne postne kiflice su se ispekle. Vreme pečenja je 25 minuta. Ukoliko želite, možete da ih premažete margarinom kako bi bile još mekše, ali ako želite da vam ova korica ostane malo hrskava, nemojte da dirate ništa, samo ih ostavite da se ohlade. Sad ćete lepe. Meni bar lepo. Ja, ovi dove dve.